pomaže Bog oče Arsenije. Bog ti pomaže, brate Milane. Recite nam, šta mislite o ozbiljnoj muzici i počevši od renesansnih pa do savremenih avangardnih kompozitora poput naše Isidore Zebeljan, koja je dosta bila religiozna osoba, o Vladimiru Jovanoviću, takođe religioznom kompozitoru i jednom od naših pionira crkveno-vizantijskog pojanja. Pa tebi prvo hvala što imaš tako veliko poverenje i ukazuješ mi tu čast, smatrajući da ja sve to znam što si ti sad mene pitao. Ja znam delimično, nisam ja muzikolog. Tako da Isidoru Zebeljan skoro da, pa ništa nisam ni čuo od nje. Nju inače poznajem posredno, pošto je moj otac je nju vrlo poštovao i oni su živjeli, čini mi se, na Petlom brdu blisko jedno pored drugoga. I ja sam planirao da idem da je posetim, ali s obzirom na moje monaške obaveze, da, tako da nisam mogao da upoznam te naše kompozitore koje si ti pomenuo. Tako da, kao što rekoh, pretpostavljam ti imaš mnogo više mišlja o meni nego što ja zaslužujem. Ali ako ćemo o muzici, pomenuo si ozbiljnu klasičnu muziku, ali si pomenuo da krenem od renesansne, je li tako? Pa što se tiče renesansne muzike, meni je ona uvijek bila jako dosadna. Iako je ona, tako da kažemo, umetnički vrlo razvijena i postoje, ima svoje zakonitosti, svoju umetničku formu, ali s obzirom da je renesansna muzika po samom svom imenu zapravo nastala za vreme renesanse i humanizma u ranom i posle srednjem veku u Italiji, a kasnije se proširila naravno i na ostale evropske zemlje, ta renesansna muzika zapravo iz sebe isijava taj duh renesanse, koji je bio duh raskida sa Vizantijom, znači to vidimo i slikarstvo isto tako. Jedni od zadnjih vizantijskih slikara u Italiji je bio Cimabue i još neki njegovi učenici. Giotto već tu je negde na pola puta, već bavi se već ozbiljno perspektivom. Znači, to je raskid sa vizantijskim nasljeđem i tom jednom ozbiljnom dubokom duhovnošću. Znači, čovjek Italije i zapadne Evrope ne želi više da živi hrišćanski, pravoslavno, tim etosom, tim moralom. Naravno, Vatikan je odavno, već pre toga, nekoliko vekova unazad, raskinuo svoje veze sa jednom svetom sabornom apostolskom katoličanskom pravoslavnom crkvom. Na taj način izgubio, njegovi koreni su presušili i više nije mogao da crpe te zdrave sokove iz tog takozvanog izvornog hrišćanstva, odnosno pravoslave, kako mi to nazivamo, i dolazi do gubitka istinitosti dogme. Znači, katolička crkva na čelu sa papom počinje da menje dogme da bi na taj način pokazao kako, eto, za Boga, ovi pravoslavci šizmatici su odstupili od istine i samim tim je sebi isekao granu na kojoj sedi. Božja blagodat odstupila i oni polako počinju da tonu u telesno, čulno, zemljano, zemaljsko. U ono što se može videti očima, a ono što se može videti duhom i očima duha, oni to više nisu mogli da vide. I to se onda očituje i vidi se i u renesansi, kako u slikarstvu. Znači, u slikarstvu i možemo videti izuzetna dostignuća slikara, ali u tom potpunom materijalnom, telesnom, čulnom domenu, gde vidimo savršenu perspektivu, osvetljenje, anatomiju ljudskih bića, gde vidimo do perfekcije naslikane takozvane Madone, takozvane Bogorodice, koje to više odavno nisu, gde su slikari koristili svoje naložnice i konkubine, slikali ih i plaćali ih kao modele za zlatne dukate.
Tako da u slikarstvu se gubi ta duhovnost, gubi se taj kontakt sa onim duhovnim, sa duhom svetim, gubi se kontakt sa transcendentnim svetom, sa božanskim svetom i ateriramo na ovu zemlju. To se isto tako osjeća i u toj renesansnoj muzici, koja je po meni jedna blazirana muzika, dosadna, bez tog nekog dubinskog, duhovnog, onog što izaziva čežnju, što izaziva taj zov ka nebeskim daljinama univerzuma, gde se gubi ta tuga za Božijom izgubljenom ljubavlju. I tu imamo samo tu ljubav ka ženi, ka drugom ljudskom biću. I samim tim jednim ispraznim životom, Italija u to vreme sa Mletačkom republikom postaje jedna od najbogatijih, najmoćnijih država u Evropi, u Mediteranu, sa toliko para, od njima se i Njegoš sprdao i u svojoj trilogiji sa njihovim predstavama, sa njihovim nemoralima. I tu vidimo zapravo jedan užasan pad nekadašnjeg, tako da kažemo, možda i bastiona hrišćanstva, koji je Rim bio. Jer nekada su, kada su vizantijski carevi sa istočnog strane, sa istočnog Rima, Romeji i patrijarsi padali u jeresi, onda su svetitelji, kao što je recimo bio sveti Kiril Aleksandrijski ili sveti Maksim Ispovednik, oni su odlazili kod rimskih papa, koji su u to vreme bili pravoslavni, da zaštite pravoslavnu veru i dogmu. Nažalost, Rim kao takav, on gubitkom kontakta sa pravoslavnom crkvom i sa dogmatima, gubi to, potanja u jeres, potanja u telesno i gubi tu mistiku, gubi tu transcendentnost umetnosti, postaje telesna i, kažem, mene nikada lično, možda je to individualno, renesansna muzika nikada me nije mogla podići, niti me inspirisati na nešto divno, na nešto veliko, na nešto kreativno. Što se tiče kasnije klasične muzike, pa klasična muzika koja je, jel da, na neki način nastajala od renesansne muzike, to je širok dijapazon, tu ne možemo govoriti generalno na kraju krajeva i savremena muzika, tu isto ima jako puno paleta. Pravaca, paleta je velika, ali i u klasičnoj muzici su postojali kompozitori koji su bili čulni, telesni, ostrašćeni, i to se osjećalo u njihovim muzikama koje bi uznemiravale. Dok je postojalo, naravno, i umetnika, kompozitora koji su duboko negde čeznuli za Bogom, za tom Božijom ljubavlju, jer naravno, iako je zapadna crkva odstupila od istine, to ne znači da je svaki vernik iz rimokatoličke ili kasne protestantske crkve isto tako otpao od Boga. Ne. Od uvek je bilo i biće, i dan danas je bilo i biće, i u tim nesretnim rimokatoličkim protestantskim crkvama i državama te su izgubili po noću blagodati, uvek će biti ljudi koji svojim srcem čeznu za Hristom. Tako da i u umetnosti, i u slikarstvu, a i u muzici u ovom trenutku sad, koja je tema, naravno da je bilo simfonija, etida, kompozicija koje su mogle čoveka, iako možda nisu bile crkvene, da zaista da ga uznesu i da oseti lepotu kreacije Božije tvorevine kroz te predivne preludijume, kroz te predivne melodije, kroz te fenomenalne kompozicije koje su na tako predivan način mogle da povežu čoveka sa onim bićem koje je stvorilo svet i koje je zapravo i koristilo te ljude kao neke predivne svirale. A šta su Bach, Beethoven, Mozart, Mussorgski, nego svirale zapravo u ruci Božijoj harfe predivne, kojima je Gospod nama ljudima preko tih čudesno izabranih slikara, skulptora, kompozitora nama
dočaravao koliko je svet predivan, a mi opet gubili sve to i ponovo se vraćali ono zemaljsko. Tako da širok je to dijapazon, kao što ti reče, i uvek treba zapravo slušati svoje srce. Kako se tvoje srce osjeća pred određenom slikom, pred određenom skulpturom? Kako tvoje srce kuca, pulsira dok čuje određenu muziku, gleda neki balet? Da li ga uznemiruje? Da li mu podiže strasti? Ili ga opušta i njegovo telo čini nebitnim u tim trenucima, nego njegov duh uzdiže u neke visine, što u stvari zapravo jeste cilj svake prave umetnosti. Nećete verovati, ali odgovorili ste i na moje drugo pitanje, koje je bilo da li mislite da su najlepša dela ozbiljne muzike stvarana po Božjem nadahnuću, budući da su mnogi veliki kompozitori bili pobožni ili su i po čiste duševnosti? Pa sigurno, to drugo pitanje se sadržalo u ovom prvom, a pošto ja tako volim pravim digresije, eto, malo sam skrenuo i u to. Svaka čast. Ajmo sada na nešto što je malo prizemnije. Ajde. Znamo da su zaljubljenost i ljubav potpuno različite stvarnosti. Da li se sa budućim supružnikom može proći kroz zaljubljenost ili je bar to poželjno da bi se došlo do prave ljubavi ili se to mora preskočiti? Ne, daleko od toga da se mora preskočiti. Bilo je slučajeva kad se može preskočiti. Nekada u nekim starijim vremenima, kada nije bilo mogućnosti da se ljudi zabavljaju, što bi se to danas reklo, nego su to bili kontrakti jednostavno, po dogovoru. Preko pravodadžija. Jeste, pravodadžisanje je bilo, što u stvari uopšte nije loša stvar. Jer vrlo često kad su mladi ljudi, ona mu se sviđa, on se njoj sviđa, on ima lepu frizuru, ona ima lepo hoda i tako dalje. I sad oni su se jezda uzeli i tako dalje. Međutim, ispostavilo se su kulturološki potpuno daleko jedno od drugog. A dok ta pravodadžisanja uopšte nisu bila loša stvar, pod uslovom da su to bili normalni ljudi, naravno, koji su želili dobro tim mladim ljudima koje su spajali, koji su vrlo dobro znali odakle ta devojka, iz kakve kuće, iz koje porodice, čime se bave, koji je to stalež, koliko su intelektualnog kapaciteta i tako dalje. I taj mladić isto tako. Jer nije dobro da smo iz različitih tih, da kažemo, sfera. Najbolje je kad smo što bliži jedni drugim, da smo iz jedne ulice, iz jednog grada, iz jednog sela, iz jednog komšiluka, da smo slični, da su roditelji sličnog materijalnog stanja, sličnog profesionalnog opredeljenja i tako dalje, sličnog zanimanja, interesovanja. I onda zapravo je tu, da kažemo, ima najviše preduslova da se to dvoje ne pokače vremenom, što je... Da se nađe srodna duša, naravno. I sada, kažem, u tim vremenima nije bilo te zaljubljenosti u ovom današnjem smislu. Da smo sad mi zaljubljeni, pa se zabavljamo, pa izlazimo, pa se družimo, pa smo potpuno ludi od te zaljubljenosti i tako dalje. Što je lepa jedna stvar koja ne mora uopšte da vodi u ništa loše. Međutim, u tim vremenima je mogla ta zaljubljenost da izostane. Jer zapravo nije došlo do, i dan danas toga može biti, nije dato vreme da se razvije ta zaljubljenost i da to sada, ta hemija toliko vrca, nego ih je život naveo da se spoje i da prosto preskoče to, ali da su duboko svesni da ipak nisu toliko raznorodni da ne mogu da budu ni s drugima. I da onda kroz život, kroz borbu, kroz stradanje, kroz lepe događaje, kroz se rađa ljubav, ali to su vrlo tanke linije između toga. Tako da čak i u ta neka vremena kad nije bilo zabavljanja, vrlo moguće da oni su se vidjeli, on je došao, done cvet, done ne znam ovo, done ono, nije dobio korpu, jel da, kako što nekad radio, nisu mogli se nađu zajedno na samo nikako u nekoj prostoriji, nego to je bila neka baba ili neka mama ili neka služavka. I dobro, oni su se uzeli i onda, naravno, dobijaju svoje. E onda, vrlo moguće da je u takim situacijama u braku došlo do zaljubljenosti.
koja zapravo u suštini po samoj svojoj reči kaže zaljubljenost, za ljubav. Znači zaljubljenost je u stvari nešto što u stvari tek treba da se razvije u ljubav. I ne trebamo se čuditi ako zaljubljenost prođe, da smatramo da sad sve propalo, da šta se sad to desilo, pa ona sad nije kako mi se činilo. Ne, ona jeste kako ti se činilo. I on jeste kako ti se činilo. Ali prosto ta prva zaljubljenost, ta prva ta bujica te hemije koja se spojila, se smirila. I sada vi morate da upoznajete jedno drugo. I da sad dubinski da se zavolite. Tako da, to je jedna široka tema na kojoj bi mogla jedno tri ovakva predavanja se naprave, ali svakako da je zaljubljenost lepa i da je treba čuvati. Međutim, mi vrlo često te zaljubljenosti izgubimo i ona se ne završe brakom i ljubavlju. Ja bih vas pitao, nisam to planirao, nadovezao. Obično čujem starije bračne parove da kažu da Samo trenutak jedan, izvinjavam se. Ne veze, pređem na drugo pitanje pa se setite. Dobro. Šta mislite o vezi, braku sa velikom razlikom u godinama? Koje su normalne velike razlike u godinama? Znamo da je, na primjer, Sveti Stefan Branković bio stariji od supruge Svete Angeline nešto preko 20. godina. Da, bilo je raznih slučajeva. Skoro su me tu došli mladići devojke ili muž i žena, oni 30 godina stariji od nje. Pa tu ja ne moram ništa mnogo da mudrujem. Crkva je rekla da crkva blagoselja brak kada je razlika do 15 godina. Preko toga ima slučajeva kada crkva snishodi, kada vidi o čemu se radi. Da nije to neka nezrelost, da nije to neka šašavost, da nije to nešto malo onako nešto što neće ići kako treba, da nije tu došlo do nekog prinude ili neke zanesenosti i tako dalje i tako dalje. Tako da velike razlike po mom mišljenju nisu dobre. Zato što su tu ogromni generacijski jazovi, drugačije su navike, drugačije su miljeji gde smo nastali, gde smo se razvijali i uopšte nije lako da se ljudi kasnije uklope, osim ako to nije takva ljubav da se to prevaziđe, što nije baš tako često. Znači, u principu, muškarac bi trebao da bude stariji od žene između 1 do 5 godina. Preko već može 10-15 godina kako crkva blagoselja, ali teže je. Naravno, uzimam u obzir da je uvek muškarac stariji. Postoje situacije kada je žena starija. To je još teža situacija. To je situacija koju ne bih preporučivao. Ima. Dešava se finih brakova, ali do 5-6-7 godina. Preko toga to je već čudno, jer negde nisi siguran da li ta žena traži sebi sina ili mlađeg brata ili ljubavnika, a opet nisi siguran da li taj mladić traži sebi mamu ili ljubavnicu ili šta mu treba. I vrlo često u razgovoru vidiš da nima dobar kontakt sa majkom ili da ona, ne znam, da su to neki kompleksi koji se leče, tako dalje. Tako da, u principu, to zna se. Po prirodi stvari, mi danas volimo da izmišljamo neke nove prirodne zakone, da se, ne znam, dva muškarca vole, da se dve žene vole, da, evo, pre neki dan čujem da je sin Ilona Maska promenio pol, tako neke stvari, sad svi aplaudiraju tome da je to nešto super, a u stvari sve to jedna teška nesreća, jedan pad ljudske psihe, jer tražimo nešto, to nešto nam je jako potrebno, a nismo svjesni gde to možemo da nađemo, na to smatramo da tako u nekim ekskurzijama ćemo naći. I ta devojka koja je 30 godina mlađa od tog muškarca koji su tu bili, ona kaže, eto, meni je potreban zreliji čovjek, kaže, danas su ljudi nezreli muškarci.
Pa dobro, tu možda ima neke logike, ali sestro, tebi će čovjek koji je 4, 5, 6 godina stariji od tebe biti sasvim dovoljno zreo. Zar je moguće treba čovjek koji je 30 godina stariji od tebe? Pogotovo što će on za neku godinu biti starac, a ti ćeš još uvijek biti mlada žena. To se isto odnosi na suprotno. Ako čovjek, ako je žena starija, a muškarac mlađi, ona će vrlo uzbrzo, pogotovo što žena još ranije vene, ona će uskoro biti tako neka stara tetka, da ne kažem već baba. I onda tu dolazi do katastrofe. Znači, on se odjednom osvešćuje da ona zaista starija od njega 10 ili 15 godina i ona više njega ne privlači. Ja se izborala, još ako mu rodila dete, ona je već starija žena. Na ulici bih rekao, gospođo, izvinite, bako ili tako nešto, i sad on treba da, i onda dolazi do tragične situacije da ona tu sad dolazi, on je našu drugu, naravno, ona sad dolazi kod mene, žali se, čupa kosu, katastrofe. Kažem, sestro, pa šta si očekivala? Šta si očekivala? Znači, morala si da to, znači, mi nekako nećemo da razmišljamo napred. U tom trenutku što mi se svidi, jeste stariji od mene 15 godina, jeste on stariji od mene 30 godina, ali super izgleda, u dobrom je fazonu i ne želi ili ne može da anticipira, odnosno da pretpostavlja šta će biti za 5, 10, 15, 20 godina, će to biti još ogromnija razlika. A recimo, taj mlađi čovjek je, moramo da kažemo, još uvijek polno aktivan. Je prosto normalno. I sad, njegova žena ili ili njen muž su već ljudi u godinama kad više nije stalo do toga, što je isto tako prirodno. Naravno. I sad tu dolazi do ozbiljnih kolizija, do ozbiljnih lomova. Ako on neće da vara svoju ženu, ili ako ona neće da vara svoga starijeg muža, onda ona izgara, nezadovoljna, frustrirana, on isto tako, a najgore varijanta ako varaju. Ako uđe u preljubu, to je onda tek tragedija, još pogotovo ako su venčani u crkvi. Tako da, generalno, to je jako retko da može da funkcioniše kako treba. I ima, naravno, ljudi koji su negde i oni kao da imaju, ne da ima 30 godina, nego kao da ima 60, ili kada nema 20, nego kao da ima 50. I onda nema ni potrebu više toliko ni za polnim odnosom i nekako nema potrebu za nekim, ne znam kakvim sada tu zabavama, pa mu i dobro sa čovjekom koji ili sa ženom koja je stariji ili starija od njega, ali to su retki slučajevi. Tako da, problem je to sa današnjim vremenom što mi mislimo da smo najpametniji i da svi vekovi, svi milenijumi za nas, gde su velike kulture postojale, da je to sve bilo bez veze, da ćemo mi sad da izmislimo nešto novo. To je... I da sam postojao samo mnogini i ovo što je sad trenuo. Jeste. Kao što je, ne znam, Vuk Karadžić govorio da pre njega nije postojao srpski jezik i kao što su komunisti 45. rekli da pre njih nije postojala istorija. Spomenuli ste da je preljuba, pogotovo u braku koji je zaključen u crkvi, kako ste rekli, velika propast. Jeste. Možete da objasnite zašto? Pogotovo što danas živimo u tim brzim vremenima. Jeste. Kada je vernost zaista retka. Jeste. Brak sam po sebi je zapravo zajednica muškarca i žene koji su se obećali u crkvenom obredu, u sakramentu svete tajne braka, na venčanju u crkvi, i to je jedino brak. Ono što se desilo u opštini, to se zove registracija. Znači, kao kad registruješ auto. Znači, ljudi koji nisu venčani u crkvi, oni u stvari uopšte nisu niti venčani, niti su u braku. Nego oni su samo u nekom kontraktu, u nekom dogovoru. A kada smo venčani u crkvi, mi smo dali zavete pred Bogom da ćemo biti verni, da ćemo žrtvovati naš život radi te ljubavi i da te zavete prinosimo Bogu radi blagodati Božijih koja nama sleduje ukoliko smo se od srca zaista iskreno predali i rekli da u tom svetom činu crkvenog venčanja. Prema tome, to je nešto gde ne učestvuju dvoje. U opštinskom braku učestvuju dvoje. Znači, matičar je tu samo čovjek koji je to spojio. Tu nema trećega. Tu su samo muž i žena. Dok u crkvenom braku treći je Hristos, koji je kao jedan medijum, kao jedan spoj. Mi, Srbi, imamo
pravoslavni Srbi, vernici, imamo lepe pozdrave, tipa pomaže Bog, Bog ti pomogao. Ima jedan još lepši, Hristos je među nama i jeste i bit će. Znači, je ređi na duša. Beskrajno je važno, da, jako mnogo je ređi, više da kažemo u crkvenim krugovima, ali beskrajno je važno da je zaista Hristos među nama. I onda je on taj faktor harmonije. Jer onda mi na neki način u stvari imitiramo naše božanstvo Presvetu Trojicu. Znate, numerolozi pravoslavni su rekli, jedan je usamljenost, dvoje sukob, a broj tri je idealan broj harmonije, a četiri pa nadalje to je mnoštvo i gungula. Tako da dvoje uvek je blisko sukobu, a troje, kada je Hristos među nama, a Hristos ulazi među nas u pravoslavnom venčanju i bude kao malter između dve cigle. Kada između dve cigle nema maltera, ta zgrada se ruši. Prema tome, tu je i ogromna odgovornost. Znate, pogotovo danas, u tim brakovima koji se sklapaju, evo ja gledam, ne znam koliko je danas, ali čujem, dolaze mi ovi naši iz inostranstva i tako, tu su već predbračni dogovori. Znači, oni još pre braka se dogovaraju kome će šta da pripadne kad se razvedu. I ugovori. I ugovori. Znači, pa kakav je tu, šta se tu dešava? Pa ti u startu ulaziš time da ćeš da se razvedeš. A ti u crkveni brak, tako bi barem trebalo da bude, mada se nažalost i crkveni brakovi jako puno razvode, zato što ljudi nisu upoznati šta je to, nego kao ajde ono, naš popis samo venčavan, da umjesto da mu objasni šta je crkveni, da to je jedna velika žrtva, jedna velika tajna. E, kad mi na pravi način uđemo crkveni brak, mi ulazimo u to da za život, do kraja života, kao kad ti se rodi dete, nije ti se rodilo dete da se igraš s njim 4-5 godina pa sada je zdravo, dakle, to je tvoje dete valjda za ceo život. Tako i tvoja žena. Treba bi, pa čekaj, životinja, čoveče, one monogamne, kad se jedno gavranovi, ovaj, gorile, mnoge životinje, jedno kad se spoje, ceo života. I ako je, recimo, lovac ubio gavranicu, gavran tuguje, umre za svojom ženom, gavranicom. Gorile, onako odvratni nikakvi, oni imaju bre bolje srce nego mi, bre, vrlo često. On svoju gorilicu ne da, on se bori za nju i živi s njom celog života. Jer je to njih zapravo Bog spojio. A mi se tako nekako, tako da mi ulazimo u brak sa spremnošću na veliku žrtvu. Jer smo svesni da je brak velika žrtva, da brak nije nikakav holivudski ringišpil, da je to ogromna odgovornost i da zapravo mi kroz crkveni brak, dobijajući Božiju blagodat, mi u stvari dobijamo i veliku radost. Jer kad mi dođu mladi ljudi, pa ja tako često pomenem brak, oni kažu, ja oče, pa eto, još je rano, mi smo još da se zabavljamo, a ja im kažem, ljudi, vi ne znate, pravoslavni brak je najbolje zabavljanje. To je najlepša stvar. Jer Božija blagodat nas nosi i štiti nas od mase negativnih, loših energija koje nas napadaju. Tako da, jedan razvedeni crkveni brak je velika nesreća. To je kako se monah skine iz manastira. On može da, ne znam, postane i bogataš, da ima ženu i decu i da... On nikada neće biti srećan, jer je dao zavet Hristu da će biti monah. Znači, dva jedina prava puta Carstvo nebesko je pravoslavno monaštvo i pravoslavni brak. Raskinuti bilo jedno, bilo drugo, je velika nesreća. Jer Boga rastužimo i Hristos onda više nije među nama. A kad se to desi, ne daj Bože. Kada se obeća vernost Bogu, ja kao veri i ne ispuni, je li to veliki greh? Pa vidi, u principu crkva... Prvo se bude jako veri i poštuje se, i postovi, i pričesti, i celivanje, i ispovesti se, i onda se obeća da će se tako i nastaviti, pa se oslabi u veri. Pa kao svemu, brate, kao svemu. To lično pitanje. Pa recimo... To je lično pitanje. Pa mislim, to je uopšte, vrlo opšte pitanje. To ti kao i prijateljstvo, mislim. Ti sad prijatelji, u jednom trenutku više nisi prijatelj, ispalio si svog prijatelja, mislim. Pa je li tu nešto može dobro da bude? Tako i u kumstvu, i u braku, i u prijateljstvu, i u roditeljstvu, i u svemu. A pogotovo, međutim, crkva uopšte ne voli zavete, niti obećanja.
od danas, ne znam, ću ovako, pa ću danas onako. Ne, to je bez veze. Mislim, to nas, u stvari, demoni nas navode na te zavete obećanja. Ne, ja ću reći, Gospode, ja ću po svojim moćima i mogućnostima dati sve od sebe. Ako ne mogu, ti znaš da sam ja čovjek od krvi i mesa, a ti mi daj snage, ti mi svojim Duhom Svetim me ispuni, pa me nosi tamo gde ja ne mogu sam sebe da nosim. I tako, već u startu ti sebi olakšaš. Znači, nisi dao nikakve, ne znam sad, ne znam kakve obećanje, stroge, neke zavete i tako dalje, jer Bog zna da smo mi slabi i da postepeno uzrastamo u veri. Evo, kažem, ja ću sada da se trudim, nisam nikad bio u crkvi, nisam, evo, sad ću se truditi da idem jednom nedeljno, odnosno jednom mesečnu liturgiju. Eto, znači, u mesec dana otiću samo jednom. I trudit ću se tako. Pa ću onda da, eto, čuo sam da treba se posti, postiću, ne znam, prvu sedmicu, ne znam sad, ovog posta. Ili, ne znam, čuo sam da treba da se čita, čitaju neke molitve, eto, pročitaću Oče naš jednom u dva dana. I tako sebi daš prostora. Ma ja sam sve to što ste pomenuli još više od toga, pa sam... Dobro, ja govorim o postepenom. Znači, kada postepeno uzrastamo i to postaje sastavni deo našega bića, kao kad čovjek hoće da postane razvijotka, a mršav je i nikakav je, pa onda krene u teretanu, pa diže prvo 5 kila, pa onda kad ojača diže 10, pa 20, na kraju diže 50 kila i super izla. Tako mi u veri, ne možemo odmah sve, nego postepeno. I kad tako postepeno uzrastemo, mi nećemo imati ni zapalenje mišića, nećemo ni polomiti ključnu kost, nego ćemo... I onda zapravo u suštini trebaju neki veliki lomovi, neki psihički krizi da čovjek potpuno batali i da se deformiše. Tako mi u veri. Svakako da nije dobro ako smo postali delatni, aktivni pravoslavni hrišćani. Živimo liturgijski, živimo molitveno, pričešćujemo se. Ja stvarno ne vidim razlog zašto bi neko popustio. Zvanična medicina i seksolozi kažu da ljudi koji nemaju emotivnog partnera, da li je po vašem ličnom mišljenju i kakav je stav Srpske pravoslavne crkve kada je rukoblud u pitanju? Rukoblud. Pa rukoblud u principu, što bi mi padali rukoblud ako imamo svoju ženu? Ali ako nemamo? Ako nemamo ženu, se uzdržavamo. Uzdržavamo se jer to je neka vrsta bludničenja. Jer kada čovjek se bavi rukobludom, masturbacijom, on zamišlja da vodi ljubav sa nekom ženom. Bilo da je iz nekog časopisa ili nekog iz društva ili nekog koji je vidio u nekom filmu. I to je bludničenje. Znači, zaista lego ti sa tom ženom u krevet i bludničio ili samo to zamišljao, to je srce u istom stanju. A to je bludničenje. Znači, svaki seksualni odnos koji nije Bogom blagosloven je blud. A demoni niču na bludu kao korov na baleki. I zato, a drugo poznato je da kada čovjek doživi orgazam, on na neki način osjeti kao neku ispražnjenost. I posle toga nije nešto sposobno za neko posebno delo posle toga. Pogotovo je poznato da su sportisti nemaju odnose sa svojim ženama nekoliko dana pred takmičenje. Drugo, recimo, znamo da, dobro, Tesla je malo pretero, ali činjenica je da i vrhunski naučnici i tako dalje vrlo često se odriču polnih odnosa, ne samo odnosa sa ženom, nego i rukobluda, jer je to ogromna energija zapretena tu i onda oni tu energiju iskorišćavaju na korisnije stvari. Jer čovjek kad izmasturbira, doživi taj orgazam, izbaci seme, on je posle toga onako polumrtav i potpuno bez potrebe. A posle toga samo ima potrebu ponovo i ponovo i ponovo i ponovo i samo šteti svoju psihu, jer ulazi u sve dublje i dublje seksualne perverzne maštarije. Do Bog te pita kakvih. Tako da, u suštini, ja razumem. Nije to lako. Nije to lako. Prosto priroda je tu, još čovjek ako nije baš ušao neke pozne godine, prosto priroda iziskuje to, ali to nije samim tim, to nije kako bih rekao, potvrda da to treba da se uradi. Znači, nama polna želja je data iz znači imamo dva puta
ili da je sprovedemo u delo ili da se uzdržavamo od nje. Da se uzdržavamo od nje radi viših ciljeva. Znači, pogotovo u duhovnom životu, monasi ili ljudi u svetu koji su aktivni, delatni hrišćani, oni su vrlo dobro osjetili koliko je molitva moćnija, uzvišenija, dublja, uznesenija, kreativnija, bliža Bogu, kada je seksualna energija sačuvana, kada nije prosuta napolje. To je, a naravno da i u monaškom životu postoje momenti kada monah, recimo, ne može da izdrži i padne u rukoblato. Ali on shvata duboko da on time mnogo gubi i on ide ispovedi se i moli Boga da mu da snage da to ne radi više, jer jako puno gubi. Prosto kao kada hoćeš da pomuzeš kravu u kofu mleka, a kofa ima rupu. I ti kogod da muzeš, ono curi. Tako da, zato je i apostol Pavle rekao, dobro je biti ovako bezbračan kao što sam ja. Međutim, to nije lako. I zato je bolje ženiti se, udavati se da se ne bi uspaljivali. E, a ako smo u braku, a kažu, žena kaže, oče, kaže, ne znam šta da radim, kaže, moj muž, kaže, stalno pada u rukoblud. Šta da radim? E, to je već neka vrsta razbuktale strasti, to je već jedna vrsta ozbiljno duhovnog oboljenja, gde on, pored svoje žene, koju pretpostavljam da voli, on mora još dodatno da pada u rukoblud, to je već ozbiljan problem, jer je toliko prenadražena njegova duša, njegov duh, da to već za ozbiljno duhovno lečenje. Tako da generalno od rukobluda se treba uzdržavati, ako se ponekad padne, pogotovo ljudi u svetu, treba se pokajati i truditi se što ređe da se to radi. Jer na taj način sačuvavamo tu energiju koja nam je preko potrebna za druge stvari, a drugo, kažem, prljamo svoju dušu, prljamo svoj um, svoju psihu tim slikama. Jer generalno i u Svetom pismu Evanđelju kaže, onaj koji čak i pogleda za ženom sa željom, već je učinio prelepu u srcu svome i prlja svoje srce. I to srce više nije čisto i nije dovoljno spremno za Hristovu ljubav. A Hristova ljubav, vidite, kako može da se da se uživa u njoj i u braku. Znači, sam polni odnos nije inkompatibilan, znači, sa molitvom. Ali kad je Bogom blagosloven i kad imamo ženu, što bi padali u rukoblud? Ona nam je data za tu prirodnu potrebu. E sad drugo, imamo problema, dođu mi ljudi, naravno govorimo ipak relativno mlađim ljudima, i sad recimo ona je rodila dvoje, troje i nema više potrebu za tim. A on čovjek mlad, još uvijek jak. E, to nije dobro. Znači, ona mora da zna da je ona negde dužna. Jer Sveti apostol Pavle kaže, znači, ne zabranjujte se jedno drugome, osim u dane posta kada ćete zajedno zbog posta i molite, pa ćete se ponovo posle spojiti. I kaže, muž nije vlasnik svoga tela, nego žena. I žena nije vlasnik svoga tela, nego muž. Prema tome, sad ona kaže, ali oče, kako ću, ne mogu na silu. Pa ko te tera na silu? Pa to je tvoj muž. Pomoli se Bogu. Kaže, Bože, povrati mi želju da legnem sa svojim mužem. Čovječ, on ima 40 godina, pa okej, uzeli ste se rano, rodili smo troje, i ti sa svojih 38, 39, 40, nema želju za polnim odnosom. Pa to nešto nije u redu. Ne možeš ti njega da, recimo, on nije spreman, nije on sad, ne znam u kakvoj veri, nije sad, ne znam kakav on podvižnik, da sad nema. I sad ima problem čovjek ili da pada u rukoblud, ili da ode kod neke prostitutke. Znači, to su, ili recimo, žena još uvek mlada, jaka. Šta biste vi preporučili? Rukoblud ili prostitutku? Tebi. I bilo kome. Zašto? Zato što tvoja žena ne želi da ima odnose s tobom. Ne, ja nemam ženu. A ti nemaš ženu? Ne. A to? E, pošto sam ja razumio da je on u braku. Nisam. A nisi? Pa ja ti ne mogu preporučiti ni prostitutku, ni rukoblud, nego da se uzdržavaš. A kad padneš od muke da ne možeš izdržati, više da se ispovediš. I da čuvaš tu energiju i da nađeš sebi ženu, brate. A da li znate da se u apotekama mogu kupiti za muškarce
dodatna sredstva poput... Za potenciju? Za potenciju. Pa zna, pa to je tek jad i beda. Za 500.000 dinara. Pa to je jad i beda. Danas vidimo da smo svi impotentni. Ne samo po tom planu, nego uopšte. Muškarac je postao potpuno impotentan. Ni za što više nije sposoban. A žene su sve onako grizu, razumeš? I žene postaju neke amazonke i završavaju lezbejstvo. Jer su muškarci postali šonje. Šonje. Jeste. I ona je jadna šta će. Ali oni su postali, da, na tu temu sam pričao, zato što su one postale podivljave. I to je jedno zavrzino kolo koje je jako teško odmrsiti. A činjenica je da jako puno ima muškaraca koji uopšte nisu polno sposobni više. Ili nešto ne jedvite jade. I onda mu treba to. To je užasno zato što nemamo Boga u sebi. Duh Svet je taj zapravo koji nama daje muževnost i koji ženi daje ženstvenost. Ja kad sam u molitvi, kad sam u veri, kad se pričestim, ja sam bre pun snage. Taj čovjek u braku, kad se pričesti, kad se pomolio, kad je zapostio, on možda zadovolji tri žene, ne jednu. Ta žena koja je u braku, koja je u crkvenom braku, koja je u molitvi, koja posti, koja se pričešćuje, ona je prava žena. Ona je ženstvena. Ona je zavodljiva. Ona je privlačna. Ona želi svoga muškarca. Ona želi da vodi ljubav sa njim. Jer je to prirodna stvar. Mi smo bez Boga izgubili smo, nemamo više te snage. Žene su postale frigidne, muškarci potentni. Zato što nemamo Duha Svetoga u sebi. To je. Znači, crkva I polni život, to uopšte nisu, to su dve potpuno stvari koje idu u jednom pravcu. A drugo je monaški život. Monaški život, mi se uzdržavamo radi te ljubavi Božije koja je iznad ljudske Božije, iznad ljubavi žene. Ljubav žene je slatka, ali Božija ljubav je još slađa. Ali to je za retke, to je samo oni koji su to okusili. I to je velika žrtva. I ne treba ljudi u svetu tome da razmišljaju. Ali, onaj koji to okusi, on se uzdržava toga da bi doživio Božju ljubav, koja je nešto neopisiva. Autor ste knjige Bog i rock'n'roll. Koji je vaš istinski, inicijalni i krucijalni poriv da napišete tu knjigu koja je doživjela čak 6 izdanja? Da. Ali istinski onaj? Pa naravno istinski, da, o tome sam govorio, ali ajto, pomenut ću još jednom. Pa naravno da ljubav i taj nezaborav koji gajim prema tom svom pokojnom prijatelju Dušanu Gerziću Geri, koga poznajem tamo negde sa 12 godina, 6. osnovne kad smo se upoznali i bili smo nerazvojni sve te godine do njegove smrti u njegovoj 39. godini, 1999. godine. Znači tu neku punoću mladosti smo proveli zajedno, neki put smo bili nerazdvojni, neki put nas je život razdvajao, bivalo je kad po nekoliko godina se nismo viđali, ali to nije ništa zapravo moglo da naruši tu neku dubinsku ljubav koju ja verovatno nikad neću više imati prema ljudskom biću. Jer to je bilo nešto specifično, to ne mogu pisati. I mnogi ljudi koji su ga znali, znaju o čemu govorimo, je bio jedna posebna ličnost, tragična, nažalost, ali je imao tu neko srce koje se retko sreće, u koje kad se zaljubiš ne možeš da ga nikada više osjećaš. Naravno, to je bila prijateljska ljubav, ne nikakva homoseksualna ili bilo šta. I jednostavno, posle njegove smrti su počele razno razne priče da kruže od tako nekih crnih priča do nekakvog preuznošenja njegove ličnosti do nekog kultnog, kako bih rekao, sveca ovih subkulture beogradske u to vreme, što ni jedno ni drugo nije bilo, tako da kažem, na svom mestu. I ja sam jednostavno tugujući za njim, a i za drugima koji su tu bili u tom krugu, a to je bila na prvom mestu grupa Ekaterina Velika, koji su opisani u toj knjizi, i još tako neki glumci, pisci,
režiseri, uopšte ljudi iz tog nekog, da kažemo, umetničkog avangardnog kruga Beograda 80-ih, 70-ih i 80-ih i ranih 90-ih, duše ja sam 87. već otišao. Znači, krenula da se od njega pravi jedna kultna ličnost i tu sam vidio opasnost da klinci neki koji su se rodili posle nas i koji su počeli da stasavaju posle nas, da im se on predlaže kao neka paradigma ponašanja, kao nekakav idealan primer. Što sam ja naravno se usprotivio. Jer neko ko je koristio narkotike, neko ko je živo kako ne treba, kao i svi mi naravno, ja ništa nisam bio bolji od njega, daleko od toga, pošto baš zbog toga ja i znam kako je on živeo. Znači ja da sam bio nek sa strane ne bi ni znao. Znači ništa ja sebe ne izdvajam. Znači šta više, ja sam u toj knjizi čak govorio da sam u mnogim stvarima bio još gori. Ali prosto sam video da nije dobro o klincima pokazivati da je to, eto tako treba, on je super lik. Nego sam teo da pokažem i drugu stranu medalje, kao što sam i napisao u onom predgovoru, i malo sam ogolio celu tu priču, i ta knjiga Bog je rock and roll je vrlo onako bolna, vrlo otrežnjujuća, neki put malo razočaravajuća po pitanju svega toga, mnogi su mi zamerili, ali ja sam se usudio to da napišem i uvek sam govorio da bih predupredio da neki klinac misle da je to baš cool, da treba provoditi noći naduvan, izdrogiran po nekim podrumima, u nekim zagušljim diskotekama i tako od godinama i decenijama urnisati sebe, i ne samo sebe kao zdravlje, nego i to su sve bili ljudi sa velikim umetničkim talentima, to su ljudi bili pesnici, muzičari, slikari, znači kamo sreće da je on danas živ. Ja verujem da bi on bio jedan od čuvenih slikara danas modernih u svetu. Zamislite samo da su da je kompletna postava Ekaterine Velike, da su danas živi. Zamislite vi kakva bi to muzika danas bila. Da, naravno, upravo imam pitanje. Znači, u tom kontekstu sam ja hteo da sprečim i da kažem, ljudi, jeste to sve bilo divno, jeste bilo kreativno, jeste bilo zaista avangardno, ali druga strana medalje je loša koja ih je odvela u grob. I zbog toga sam tako ogoljeno i tako možda malo ružno u jednom trenutku to napisao, ne bi li dao do znanja da umetnost, narkomanija, jedna desperacija, jedno s drugim ne treba da ide. Da li mislite da ste u nekim delovima knjige, recimo kod opisa izgleda i ponašanja Margite Stefanović iz Segi i EKV, možda i namerno prenaglili, preterali, da biste kod čitaoca stekli nekakav doživljavi koji? Zato što pogotovo što je ona kao ženski član te grupe bila izuzetno poštovana. Obožavana, bukvalno obožavana u tadašnjem Beogradu, New Wave Beogradu i Punk Beogradu, gde je bila ono primer devojke kakva se samo može sanjati. Znači ona nije spadala one klasične lepotice, ali bila toliko harizmatična, toliko zgodna i tolika neka energija iz nje izlazila da to zaista retko se sreće. Znači kako je Gera bio kao u muškom svetu, tako je ona bila na svoj poseban način, i naravno ne mogu da kažem da nije bila lepa, i te kako je bila lepa, ali ta njena harizma je zapravo činila nju lepom, i ta njena neopisiva seksualnost, i ta njena, kako bih rekao, jedna čudesna pojava je zapravo u suštini toliko propala posle takvog jednog života, da ona zaista bila kao neka spodoba, kao neka rugoba zapravo od koji su ljudi zazirali. I to zapravo jeste ta priča kad ko s đavolom tikve sadio, glave mu se olupaju. Znači, Satan uvek dolazi po svoje, uvek dolazi na naplatu. Tako da, nažalost, ja duboko verujem da je Gospod imao milost, jer je ona i obratila se u veru i krenula na liturgiju i pevala u crkvenom horu, a nažalost, njeno telo, kao i mnogih nas, nije izdržalo tu mladost, i ona je, nažalost, umrla. Ali hoću da kažem da je to Bog prosto namerno pustio da ona toliko propadne, čak i fizički, da bi neko rekao, pa šta se to desilo? A ja sam to isto tako opisao grubo, što su mi mnogi zamerili, ali baš zbog toga da probudim. A sad tražim oprošte svih onih možda koji me možda nisu najbolje razumeli.
Vi ste između ostalog odrastali uz rock muziku, pa čak i u toj vašoj knjizi Bog i rock and roll sami neskriveno kažete da i sada volite da čujete neku dobru rock pesmu. Koja je to konkretno rock pesma ili više njih, posebno ako su strane produkcije? To me jako interesuje. Ma ne. To sam ja, pa da, po neku tako, možda iz... Hoćemo ekskluzivu, hoćemo za TV Danga ekskluzivu. Pa, pravo ti kažem, ja to odavno to ne slušam, ali ne znam, recimo od Stinga možda neku dobru pesmu, ili ne znam, od Bovija, ili... Mada generalno, čak i kad je čujem i kad mi se dopadne već na pola ili pred kraj, ja već više ne mogu da slušam. Jer, Guns N' Roses? Guns N' Roses, to ja, oni su klinci za mene, oni su kasnije došli. To su ova klinčurija slušala. Kažite mi, da li sama energija, zvuk koji rock and roll proizvodi, da li vam ona ne prija ili... Jednostavno, ja sam primetio, sad ja unosim lično u to što ste rekli komponente, pošto ja nekad sviraju i tako dalje. I jednom trenutku sam prestao potpuno da slušam, više mi to nije prijelo. Kakav je vam vaš odnos prema tome, ovo kada kažete više nisam, da li jednostavno ta energija ne prija ili zašto ste presekli tu vezu, mislim? Zato što je taj stil života, sex and drugs and rock and roll, znači to je to, sex, droge, rock and roll je u stvari je desetko počistio čitavu jednu generaciju, pobio je moje prijatelje i prijateljice, to je jedna stvar. Znači, tu sam ličan, što ti kažeš. Znači, tu sam ličan. A drugo, da, definitivno taj ritam i ta energija je uznemirujuća. Znači, uznemirujuća. Znači, pogotovo kad sam ušao u veru, ja sam osjetio da kad čujem, kogoda mi se to nekad sviđalo, da ja gubim taj mir koji sam stekao, mogu da kažem, teškom mukom, kasnije kroz veru, jer okej, je to bilo da odeš na koncert Stonesa i tamo da se iskačeš i na bilo koji drugi koncert, ili Ramonsa, ili nemam pojma, u Njujorku kad smo bili, ili Sex Pistolsa, ili ne Sex Pistolsa, ali ne znam ovoga kako se beše zove vođa Sex Pistolsa, ovaj Sid Vicious, on je basista, on je bio basista, ovaj drugi nema veze. Sad sam zaboravio momentalno. On ima neku grupu i tako, posle neke klince urihtao, fantastično su svirali. Sjećam se, u Njurku smo bili, došao je on, Johnny Rotter. Izuzetan muzičar, znaš, mi smo bili, kad smo bili klinci, mislili kao punk može se svira, kao, ne, to je ozbiljna svirka bilo. Ali, posle tih koncerata, to je ta energija, taj ritam, znači, a meni jedan prijatelj koji je inače muzičar kaže da su zapravo akordi u rock'n'rollu 666. Sad ne znam da li je to istina. U svakom slučaju, posle toga ja ne mogu, znači ne mogu da zaspim. Imam potrebu da idem dalje u neki after hours. Imam potrebu da ne znam šta dalje radim, da idem, da imam neki seks, ili da nastavim da pijem, ili da ne znam, da se potučem. A o tome da odem, da se sutra pričestim, to nema govor. Tako da sam vremenom ja svojim iskustvom zapravo shvatio da ta energija, pogotovo ritam, znači neki put ljudi, pogotovo ima i danas toga, rokeri koji su se nešto obratili u veru, pa sad promene, znači uzmu neke pobožne reči, recimo tako nešto, neke pesme Vladike Nikolaja ili tako nešto, ali na ono prangijanje. Znači na rok... Snimljenje i CD, pesme iz radisa. Jeste, znači na rok... Znači na rock ritam i na rock riffove i na rock muziku ti nakalemiš duhovne reči, to ne može. Ne duhovne reči, nego zemaljske reči. Pa da, pardon, ne duhovne. Baš duhovne, duhovne tekstove na rock and roll ritam i muziku. Znači sada ja u nekom rock stilu, da ne znam, otpevam Oče naš ili neku pesmu Vladike Nikolaja, nekako to ne ide. To je nešto nespojivo zapravo, i to osjećaš da su neki kuršlusi tada u tom trenutku. I mislim da tu dolazi do samo onečišćenja. O tome sam isto govorio.
Tako da, šta da kažem, to je jako teška tema. Ljudi mi kažu, oče, pa eto, kao mi sviramo rock'n'roll godinama, ali se ne drogiramo, mi smo u fazonu clean i tako dalje. Pa jeste, ali mislim ne clean srpski, nego clean u smislu engleskom, kao čisti smo, jel da? Ja kažem obično ljudima, ovi koji nisu u veri, šta bi ja s njima pričao o Bogu? Ja mogu da im donekle objasnim, ali oni mogu teško da razumeju da zapravo kroz mir koji se stiče kroz duhovnu muziku, molitvu, liturgiju, pričešće, kroz taj stečeni mir ti zapravo ulaziš u konekciju sa Tvorcem univerzuma, što je beskrajno važno za naš život, za našu kreaciju, za svu punoću našeg života. Kada taj mir izgubiš, ti ne možeš da budeš u toj konekciji i gubiš to. Tako da neke stvari moraju da se žrtvuju zarad viših stvari. Kao što, recimo, neki vrhunski atletičar mora, ili sportista, ili naučnik, mora da se liši polnog odnosa, ili ne znam ovoga, ili ne znam onog jela, da bi na samom takmičenju postigao velike rezultate. Tako da, ljudi koji nisu doživjeli kontakt sa živim Bogom, znači, upliv Božije blagodati, dar Duha Svetoga, kada srce se ispuni, kada čovjek izgubi kontakt sa telesnim, kada doživi besmrtnost, vrhovnu ljubav, on ne može da razume, ja pokušavam to da objasnim, ali to nije tako lako, to se ipak mora doživeti. Sad ti ako nekom pričaš o Božjoj ljubavi, on će kaže ovo neka patologija. Međutim, kada čovjek prvi put odoživi, on shvata koliko je važan taj unutarnji mir koji zapravo nas onda konektuje sa živim Bogom, a onda kroz tu konekciju mi možemo da se bavimo i savremenom umetnošću i muzikom, ali koja ima određenu frekvencu koja ne narušava zapravo tu konekciju sa Bogom. To je jako važno. I to vremenom čovjek sam mora da stvori. Ja recimo, da ste imali prilike da vidimo, da vidite, ali ja imam, pogotovo dole u prodavnici, ja sam zadnjih nekoliko godina se bavim jednom vrlo apstraktnom, modernom umetnošću, koju nazivam ikonografski nadrealni simbolizam. Znači, nisam ja samo za to da slušamo samo crkvenu muziku i samo ikone. Ne, ali dotle moraš da se očistiš da bi onda otišao jedan viši stupanj i da bi čak i apstrakciju i modernizam zapravo izvršio jednu sintezu sa pravoslavljem. Pravoslavlje je beskreno bogato. Ono je beskreno bogato i prekreativno. Samo što čovjek mora da se pripremi. Ne može da uđe nespreman u to. Znači, mora da neke stvari prvo sredi i smiri u sebi. Da smiri strasti, da neke stvari očisti, da neke stvari prestane da radi koje radi, koje su loše, da bi onda mogao zapravo da da punoći od sebe. Kao što su velike umetnici nekada, kao Dostojevski, kao mnogi i slikari i muzičari, koji su zapravo kroz veru dali svoje remek-dela. Vi pišete poeziju, bavite se slikarstvom, ikonopisanjem. Izabrani ste za počasnog člana Udruženja književnika Srbije. Možete li nam reći nešto više o tome? Pa eto, ja sam od malena, čini mi se sam imao tako neke začetke tih darova. Ali sam duboko siguran da ako sam išta postigao u svemu tome što ste naveo, a to je slikarstvo, ikonopis, crkveno pojanje, poezija, nešto malo proze, ja duboko verujem da je to meni Duhom Svetim zapravo se tek onda vremenom razvilo i da ja u svemu tome u stvari nalazim Boga i u toj slici i ja imam i tu i Yamahin aranžer, synthesizer ili kako se to danas zove, aranžer od 5 oktava koji povremeno sviram, imam čak i neke svoje kompozicije, tako te neke pesme koje su mogu biti vrlo, vrlo angažovane, vrlo moderne, na moment onako malo zaprepašćujuće za jednog monaha, ali koje uvek vode ka jednome, a to je ta neka konekcija sa živim Bogom. Tako da to je meni jedna velika radost i blagodarim Bogu što je eto, bio tako štedar i nesebičan i što mi je tako dao te darove, koje možda nisu na nekom univerzalnom planu, ne znam na kom, ne znam kakvom nivou, ali je meni to velika uteha. I meni je ogromna uteha kad naslikam sliku, kad napišem pesmu.
Doduše, eto, ovaj prozu nisam odavno pisao, zato što nemam vremena za to, daće Bog i to da bude. Da vas pitam, planirate li da objavite neku novu knjigu? Ne, jer za to nema vremena, povremeno se pojavi neka pesma, baš sam juče napisao jednu pesmu, i sad, eto, braća i sestre iz Udruženja književnika Srbije su se ponudili da mi pomognu da sad štampam neke svoje zbirke pesama, pošto imam dve gotove zbirke pesama, ova treća je u radu, tako da, eto, ovaj, to će možda izaći na videlo dana. Pa eto, sjajno. Onda, u planu je ta neka izložba, taman pred koronu je već bilo dogovoreno u Ruskom domu, Ruskom kulturnom centru u Beogradu, zvani Ruski dom. Treba sam imati izložbu ikona, skulptura, slika, pa je sve to stalo zbog korone. Evo sad se ponovo pojavljuje mogućnost da će izlaz, možda to biti tamo negde septembru, oktobru, vidjet ćemo. Malo je opet to sve malo stopirano zbog ovog rata u Ukrajini. Malo su tamo i Rusi zategnuti, malo su, rekli su da su dobili direktivu iz Moskve da ipak sad nije zgodno da prave neke velike kulturne manifestacije, mnogo posećene, jer ipak je to malo riskantno, može doći do nekih možda, tako da kažemo, nezgodnih momenata, da neko napravi neku diverziju ili šta li, što naravno uvek moguće, tako da postoji taj plan za tu izložbu, ja bih voleo, ali ako ta direktiva iz Moskve bude i dalje na snazi da ti javni događaji ne mogu javnosti da se pred najave, ja ću onda odustati ipak od te izložbe, jer nekako ne vidim smisao da otvaram izložbu, da se to ne objavi. Tako da ja to potpuno razumem, braću iz Ruskog doma, ništa im to ne bi zamerio, ali kažem, eto, smatram da je pravoslavlje samo u početku ograničavajuće. Kao u svemu, znate, ako čovjek hoće bude dobar teniser, on mora pika onu loptu besomučno, ne znam koliko godina, bez nekog velikog žara i zanose, ne znam kakvih lepota igara. Isto tako u muzici, ako čovjek hoće da bude poznati pijanista, on mora godinama tan, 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 one skale da svira do izbezumljenja. Da, isto tako, Arsenije, prošli ste sito i rešeto i postali pravoslavni monak. Da možete, šta bi u svom životu promenili, a šta ne, kad govorimo o odricanjima? Da, pa hoću da kažem da tako i u pravoslavlju, da bi postigli tu punoću slobode i punoću darova, mi moramo prvo da budemo ograničeni jedno vreme. Kao što je onaj, ne znam, čuveni violinista ili čuveni sportista, bio ograničen. Nije mogao da ide na sve zabave, na sve diskoteke, da ide na sva putovanja ili su njegovi vršnjaci odlazili. On je sedeo i vežbao. Da bi jednoga dana postao čuveni pijanista, čuveni umetnik, čuveni sportista. E, sa svim mogućim darovima i sa svom virtuoznošću u svom tenis meču ili u svojoj simfoniji koju će ono svirati. Tako i u pravoslavlju. Znači, mi moramo određeni broj godina, neki put i poduži, 10, 15, 20, ili sve zavisi, da smo vrlo disciplinovani i da smo u ozbiljnoj borbi sa sobom, sa svojim strastima, sa svojom palom ljudskom prirodom, da bi jednoga dana, ili sveti oci kažu i apostol Pavle, i o tome sam razgovarao sa igumanom Hilandara, da kaže, za jednog monaha potrebno 10, 15 godina da se ozbiljno bori sa sobom i da bude u bespogovornom poslušanju, da bi onda procvetao i da bi postao ili himnopisac, ili, ne znam, čuveni molitvenik, ili slikar, ili misionar, ili iguman, ili duhovnik, ili ispovednik i tako dalje. Tako i mi u pravoslavlju, znači, prve godine, barem 10 godina, a najbolje između 15 i 20, da smo pod rukovodstvom i da smo u ozbiljnom duhovnom sistemu, da bi jednoga dana zaista šta god da smo dali punoću crkvi, bilo da smo inženjeri, umetnici, kuvari, radnici javnih, ovako se sve informisanje kao vi, zato je jako važno da smo istrajni i da ne odustajemo lako, da imamo tu viziju da je Gospod punoća svih darova, ali da se dotle mora doći. Tako da, što se tiče mog života, šta bi ja promenio,
Pa iskreno, brate Milano, ako me pitaš, možda ništa ne bi menjao. Mislim da je sve bilo po Božjem promislu i kao što reče moja majka, ja kažem, majko, oprosti ako sam te u životu mučio i ako sam bio loš. Ma kaže, sine, super si ti bio svemu. Jeste da je sve to bilo ludilo, ali tako je trebalo biti. I ja sam prezadan sa tobom, mada sam joj ono, muke stvaro i u Beogradu, posle u Njujorku, dizala se kosa na glavi, drhtala je zbog mene, nije znala kad je dan, kad je noć, da ću zagledam u zatvoru, da će neko da me ubije, da ću da se dođem kući izdrogiran, overen, tako dalje, tako dalje. Dobro, ne baš do te mere, nisam ja, da kažem, bio baš od tih heviđan koza, što bi se rekao, teški narkoman, ali naravno da su, da je noć u Beogradu uvek riskantna. Kako danas, tako i pre 34 godina. Prošao vam, pronašao vam je u pantalonama, u čepu. Yes. Ne, to je pronašla u kupatilo poslednog žura, neko je valjda tu krčko, drogu, šta da radim, tako je bilo. Ali meni je našla paket trave i posle mi je to vratila i tako dalje. Tako da, u suštini, onako, realno gledano, možda je bilo dobro da ništa toga nisam radio, nego da sam sedno 16-17 godina otišao u manastir. Ali možda ništa od ovoga ne bi bilo sada. Da. Tako da je Bog dopustio eto da, da budem u svemu tome i da mi da snage da prođem kroz sve to, da preživim na prvo mesto telesno, zatim da ne odlepim načisto psihički, da ostanem po zdravoj pametni i plus da uđem u pravoslavlje, čini mi se, iskreno i na pravi način i da posle 20 godina monaškog života, krvavih obračuna sa samim sobom i demonskim silama, da eto nešto dam od sebe i čini mi se da eto samim tim što ste vi ovde, znači da to što čime se ja bavim, da ima nekog odjeka, i, a ne samo to, neću budem lažno skroman, svestan sam da puno ljudi prati to što ja radim, da su mnogi prestali se drogiraju, da su se mnogi venčali ako nisu bili venčani, da su mnogi krstili ako nisu bili kršteni, da neki koji imaju svoje psihičke probleme, piju lekove za smirenje, sedative, antidepresive, da to ostavljaju i da se leče na molitvom, što je naravno moguće, i da mnoge, mnoge druge stvari, mnoge poroke, mnoge loše osobine koje su danas prosto normalna stvari, čak i preporučljive, u stvari ljudi shvataju da je to pogrešno i da se zapravo preko tih nekih mojih reči, a zapravo ja u suštini jedina moja, tako da kažem, možda neki kvalitet koji posjedujem, to da sve to što crkva odavno nosi svojim nedrima i što su nama sveti oci preneli, da ja to samo imam taj možda dar da to mogu da prevedem na savremeni jezik. Da. I da ja današnjem čoveku to mogu da prezentujem nekako što pitkije i bliskije. Inače ja ništa novo tu nisam izmislio. Nekoliko puta ste spomenuli živoga Boga. Mm-hmm. I susret sa živim Bogom. Kako bi neko, eto, koje živi u nekom gradu, nebitnom selu, koje je potpuno urbana priča, šta je potrebno da uradi čovek iz današnjice, da tako kažem, a da se sretne sa živim Bogom, da bi se uverio da Bog zaista postoji? Jer živimo zaista u vremenima koja na svaki način se trudi da nam dokažu da Bog ne postoji. Da, to je dobro rečeno. Nisu samo toliko teška vremena, nego se baš i trude dodatno da ubede čoveka da Boga nema. Pa to je, brate, pitanje nad svim pitanjima, u stvari, iznad svih pitanja. To je ono suštinsko pitanje, kako zapravo doći do živoga Boga, i odgovor je nimalo lak, niti postoji jedan kao takav. I ja se, evo već 33 godine koliko živim sa Bogom i u Bogu i Bogu meni, nadam se da jeste, to je stvari špic mojih interesovanja, ne kako ja to da steknem i shvatim, pošto sam, čini mi se, to shvatio, doživeo, nego kako to drugome da prenesem, jer je to u stvari esencijalno važno za čoveka. Mislim da ništa važnije od toga nema. A kao što sam do sada govorio, sve drugo proizlazi iz toga. Svi mogući darovi, sve moguće te delatnosti i tako dalje. Sve je uvek mnogo bolje kad je čovek vernik. Kad je čovjek konektovan, a biti vernik to ne znači sad treba da jedan sam megafon da vičem ja sam vernik, nego to je tvoja intimna stvar, da ti si dalje čovjek savremen, pripadaš ovom vremenu, ali imaš tu konekciju sa živim Bogom. E sada, nažalost, ili na sreću, ono što reče narod, bez nevolje nema bogomolje. Vrlo često, možda i najčešće, čovjek sreće živoga Boga kad zaista uđe u neka teška stanja. I kada sve ono što je mislio u životu da će mu pomoći, da će mu biti super, da će s tim da se provuče i da se iskobelja,
kad na kraju ništa toga ne, ne uspije, na kraju se suoči sa svojim ličnim životnim zidom ili možda čak i sa provalijom, a da sve ono čemu su ga učili i čemu se on učio i u što je verovao, sad vidi da je kraj. I da jedino što mu ostaje to je da ili ošine glavom u taj zid i da tu završi, ili da potonuo je tu provaliju. A treća varijanta je da negde da se seti u dubini svoga bića, da je negde neko govorio da ima i Boga. I ako je Bog, da on ima neke nadprirodne moći, da čak uz njegovu pomoć može se preskoči taj zid i da se preskoči ta provalija. I da u tim trenucima onda čovjek duboko u svom srcu, svom izranavljenom srcu, zgaženom srcu, izmoždenom, izgužvanom srcu današnjeg čoveka, da on zavapi, jer mu ništa drugo više nije preostalo. Ništa. Šta je preostalo? Preostalo je samoubistvo, psihijatar sa teškim lekovima ili potpuno predavanje narkomaniji, prostituciji, jednom zapravo, jednom, da kažemo, latentnom, pasivnom samoubistvu. Jer jedno i drugo samoubistvo. Ti kad se prepustiš prostitutkama, dilerima, ili ako sebi upucaš metak u glavu, to je negdje isto. Ovo na brzinu, a ovo samo sporo. I da u tim trenucima čovjek zapravo zavapi Bogu, i Bog nikada ne kasni, jer je uvek sa nama. Ali njegova ljubav je toliko beskrajna i njegovo je poštovanje, što mi vrlo često zaboravljamo, koliko on poštuje našu ličnost, iako nas je on stvorio. Naši roditelji nas ne poštuju. Znate, naši roditelji kažu, ma ja bi dao sve za tebe, ja bi umro za tebe, ja te volim više od svega. I to je istina. Ali vrlo često nas ne poštuju. Vole nas, ali nas ne poštuju. I ako dođe od toga da on treba da ispoštuje moju ličnost, učeći, ma beži bre tamo bre, ti si bre moj isprdak. E, ogromna razlika između, zapravo prava ljubav je zapravo sadrži u sebi poštovanje. A posesivna ljubav nema u sebi poštovanje. E, Bog nas voli sa dubinskom ljubavlju, sa pravom, gde nas i poštuje u isto vreme. Znači, on nas toliko poštuje da neće na silu da nas privodi crkvi, veri, raju, nego nas pušta kao slobodna stvorenja da sami donesemo odluku. Makar ta odluka bila i pogubna za nas. On će na sve moguće načine delovati preko ljudi, preko situacija, preko unutarnjih nekih stanja, preko nekih informacija ovakih i onakih, da nas opomene, ali nikad nas neće direktno ovako uzeti, jer duboko poštuje našu slobodu. Međutim, uvek je uz nas. To nikada ne treba smetnemo s uma. Kogod nam je teško, i uvek je tu sekund ispred. I to je sada ogromno pitanje. Zašto jedan čovjek ili jedna žena u tim teškim životnim situacijama, a mislim da nema čovjeka koji nije dotakao neku tešku životnu situaciju, zašto neko kaže, Bož pomozi, ili samo srcem ovako otvori, a neko do kraja ide do dna u nekom bogobožstvu. I tako je Bog, i on hoće, ali ne može da mu se otvori. Ovaj zapravo ne želi da ga primi. E, to je ogromna nedoumica, to je veliko pitanje na koje ja odgovor nemam. Tu su velike ličnosti iz filozofije, kulture, umetnosti, naročito na zapadu, gubile dlo pod nogama i odlazile u krajnji ateizam, čak i u bogoborstvo, jer nisu mogli da prihvate kako to zlo u svetu toliko prisutno, znači taj Bog mora da je zao. I kada im je najteže bilo, oni se nisu obraćali Bogu. A da jesu, oni bi shvatili i njima bi Bog objasnio zašto toliko zlo u svetu, zašto je sve to tako. Kad smo mi u kontaktu sa živim Bogom, nama stvari postaju jasne. Kao kad te žena poljubi, voljena, zagrli, ona tebi ne treba, i kad ti se
obujmi oko tebe i u ljubavnom zanosu ti doživiš taj vrhunac, ona tebi ne treba da kaže ja te volim, ti duboko osjećaš da ona tebe voli. E, tako i sa Bogom. On na poseban način nama daje do znanja da nas voli. Naravno, ukoliko mi to zaželimo. Zašto ima određeni broj ljudi koji to ne žele do kraja, do samopropasti? To je velika tajna. I misija crkve, zapravo, ja mislim da je u stvari jedina i na prvom mjestu da ljude budi iz tog stanja obnevidelosti i čak i bogoborstva i da im kaže nije tako. Znači, treba se obratiti Bogu i onda naravno postoji čitav sistem kako doživjeti živoga Boga, a to je pravoslavlje kao tako, kao jedina pobožnost, jedino pravoslavlje, jedini zapravo put ka Bogu, to je vertikala. A sve ostalo, sve ostale religije, sve ostale vere, slobodno, što kažu, odgovorno tvrdim, to je sve horizontala. To je sve magija u suštini. Samo za dobijanje koristi u ovom materijalnom svetu, u ovoj geopolitičkoj ravni. Dok je jedino pravoslavlje zapravo vertikala. I to pravoslavlje nije ni malo lako. Ono je zahtevno. Kao u ostalom i svaka ozbiljna stvar. Ne može se postati ni u čemu kvalitetan ako se nisi ozbiljno posvetio tom. Tako i ovo. Ali naravno nije to ništa preko naših moći. Bog nama nije dao nešto što mi ne možemo da izvedemo. Možemo. Tako da životom u pravoslavlju, raspitivanjem, izučavanjem, danas, hvala Bogu, na srpskom jeziku imamo more prevedenih knjiga sa grčkog, ruskog, sirijskog, kopskog, gde su nama sveti oci ostavili ta predivna znanja, jer pravoslavlje je nauka nad naukama i umetnost nad umetnostima. I onda polako ulazeći u pravoslavlje, kao delatni pravoslavni hrišćanin, mi sve više i više ulazimo u Boga, Bog ulazi u nas, njegova Božja blagodat, i mi počinjemo da osjećamo da smo besmrtni i da smo beskrajno ljubljeni. Da smo ljubljeni kako nas nikada niko nije ljubio. A ja pod ljubljenjem mislim staru srpsku reč koja znači voleti, ne celivati, ljubiti ruku, nego jer tu smo mi malo izgubili lepotu srpskog jezika, jer kad kažeš ljubiti, to je ona vrhovna ljubav kojom voliš Boga i čoveka, a dok voliš, možeš da voliš bilo šta, možeš da voliš da voziš biciklo. Ali možda ljubiš da voliš biciklo. Tako mi ljubimo Boga i Bog ljubi nas. I onda mi polako, živeći aktivno u pravoslavlju, ne obraćajući pažnju da li je ovaj episkop ovakav i da li je onaj pop onakav, ili da li, ne znam, su vernici u crkvi novotari ili nisu, ili su modernisti ili nisu. To su gluposti. To su gluposti. Ja kad idem u bolnicu, i ako me boli stomak, i ako imam operaciju, ja neću da brinem na onim krevetima pored mene, da li neko kašlje, smrdi, kija, kuka, psuje. Mene to ne zanima. Ja gledam kad će moj lekar dođe, kad će mene da leče. Tako i mi. Kad smo u crkvi, ima tu raznoraznih i otkačenih, i ludih, i bolesnih, i bezobraznih, i šašavih, i drskih, i ne znam kakvih. Ali ja na to ne obraćam pažnju. Ja sam na liturgiji pred Bogom. I onda živeći aktivno u veri, mi zapravo onda doživljavamo to. I onda konačno više nam nisu potrebne mnogo ni toliko knjiga, ni toliko tako nekih ljudi koji su pre nas u veri, jer nas onda Bog sam uči. Tako da, to je put da se trudimo, da smo svesni koliko je to jako važno, koliko je to u genima našega naroda. To mi smo, možemo slobodno kažem, srećni ljudi što imamo u genima, u našoj istoriji imamo pravoslavlje kao nešto potpuno prirodno nama. Ja sam poznao divne ljude na zapadu koji su prelazili u pravoslavlje i kome je mnogo trebalo se resetuju iz svog bivšeg judaizma, protestantizma, budizma, ovog onog izma. A mi, pravoslavni Srbi, ovako možemo da uronimo i tu moramo da smo beskrajno zahvalni Bogu što nas je, eto, izabrao, da smo baš tu, na tom Balkanu koji je u krvi sačuvao svoju veru. Niče je objavio da je Bog mrtav. Da. I da je novi Bog zapravo čovjek. Jeste. Današnjim vremenima
da li je Bog zaista mrtav, barem na jednom delu planete ili jednom delu čovečanstva? Bog je živ, Niče je mrtav. Ne, Bog nije mrtav nigde, nego smo mi mrtvi za Boga. To je kao kada kažeš da li ima vazduha negde, negde se ljudi guše. Pa da, ima da se ljudi guše, a to ne zato što nema vazduha, ne zato što su se razboleli. Tako i čovečanstvo se razbolelo i smatra da je Bog mrtav i da je čovjek živ. Ali i Niče je i tekako smatra da ima Boga, ali ne ovog biblijskog, nego Dionisija. Dionizijske, Dionisa, Boga Dionisa, on je propovedao Boga intoksikacije, Boga ekstaze, Boga, u stvari, Boga Satana. Tako da nije on uopšte tako. Neki ga brane, kaže, zato što on je to, kao čovečanstvo je ubilo Boga, pa on kaže Bog je mrtav. Ne, nije, on ga je ubio sistematski, on je bio bogoboran, on je itekako bio mrzitelj hrišćanstva, apostola Pavla i tako dalje. Ali negde je on kao izuzetno širok duh i dubok video propast modernog čoveka, ali on je zaista bio na tom jednom kardinalnom prelazu iz tog starog u novo doba, znači iz 19. u 20. vek, i prepoznao je negde. To mu je zaista velika veličina, nije ume da to prevaziđe, nije mogao da se vrati. Ali je dosta toga rekao istinito i mi treba da se potrudimo da mi oživimo za Boga, jer Bog je živ svuda, a generalno gledano na svetu danas zaista deluje kao da na čitavim kontinentima zapravo izgleda kao da je Bog umro i da ljudi žive tako, da se dave i da se guše u nekom bezbožju, što je istina. Evo, ne znam da sam pomenuo, ali pomenut ću sad nešto, videh. Da, to, rekao sam, da. Taj homoseksualizam, te promjene polova i svega toga. Vidiš u stvari koliko je čovjek nezadovoljan sa sobom i smatra da ako promeni pol, da će to rešiti njegove probleme. Evo, recimo, ovaj mučenik, Ilonov sin, koji je promenio pol u žensku, i sad on misli u svojoj zabludi, u svojoj paranoji, da će sada, ako postao žensko, da će mu se... Ne! On kao jedan mladi Amerikanac, prebogat, sit svega, a gladan Boga, a toga nije svestan, njegova duša je do vriska gladna Boga. I on je duboko nesrećan. Kao što su mnogi ti, kao što je bio Michael Jackson, recimo, u totalnom ludilu. On je na kraju spavao u nekom inkubatoru, bojeći se bakterija, mikroba, svega. Jer kad nemaš Boga, ti se svega plašiš. I kad čovjek dođe u jedno tako teško psihičko stanje, on ne zna više šta će sa sobom. I onda dolazi demon i kaže, eto, izlazi u promjeni pola. Kakve to veze ima? Kakve veze ima? Pa ko da žensko biće nema svoje probleme? I oni se svi varaju. To se danas ne govori u javnosti, ali ogroman broj, pošto je mnogo veći, naravno, broj muškaraca koji prešli u ženski pol nego žena u muški pol, ogroman broj njih posle 10, 15, 20 godina su duboko nesrećni i izvršavaju samoubistva, jer su shvatili da ništa time nisu rešili. Kakve veze ima promjena pola? Kakve veze ima žena kao takva? Ona isto ljudsko biće koje je potreban Bog. Nije žena sama po sebi nešto radosno i sveto. E, to je to, kada Boga nema, onda mi nalazimo takvu utehu u nekim pogrešnim stvarima i zapravo samo tonemo dublje u nesreću. Oče Arsenije, htio sam da vas pitam, da li je dovoljno voleti iz srca i u srcu Boga, prekrstiti se i pomoliti se u kući, u ikoni, pred ikonom, a ne poštovati takozvane kanone i rituale i ne odlaziti na liturgije i u crkvu, ali svim srcem verovati u ikone i u Boga.
Šta mislite o tome? Pa ne, to je nespojivo. Ne može čovjek da svim srcem veruje u Boga, a da ne živi liturgijski. Taj ko ti to ali, kaže... Ne, meni ni to niko nije rekao. Evo ja ti kažem. Znači, mi možemo da budemo, tako da kažemo da smo vernici, da verujemo da ima živoga Boga, da taj Bog prisutan, da je stvorio svet, da je stvorio mene i tako dalje. Ali to je takozvana ta prirodna teologija. Prosto, ja mislim da se samo ono potpuno izopačen čovjek može duboko, možda bude tako tvrdo uveren da ne postoji da je sve slučajnost. Ja mislim svaki biole normalan čovjek će reći pa mora da postoji neki vrhovni intelekt koji je sve ovo stvorio. Međutim, to je daleko od one istinite vere, jer tek kroz liturgijski život mi zapravo spoznajemo dubinu pravoslavlja, znači, odnosno i samoga Boga. Znači, mi bez sakramenata, bez svetih tajni, ne možemo da spoznamo živoga Boga. Znači, to je taj neki... Sad kad izlazimo iz kuće i okrenemo se ka ikoni, recimo Vasilija Ostroškog. Pa dobro, hvala Bogu, eto taj Vasilija... Kad odemo dva put na hodočašće, kod podjubimo život Vasilija... Ja ne kažem da to nije dovoljno. Naprimjer, ja sam bio i volim Boga i poštujem i od srca volim, a ne ide na liturgiju. Da li je to pogrešno ili je to dovoljno sasvim? Nije pogrešno, ali je oskudno. Oskudno. Znači, prosto ne dobijaš punoću onoga što ima tamo. To je kao kad bi došao, ne znam, neki restoran i pojao hleba i putera. A imaš i pečenje i predjelo i, ne znam, priloge i ovo i ono i dezert i sve. I ti kažeš, pa je to dovoljno. Pa pazi, vidi, dovoljno, nećeš umreti, mislim, od gladi, ali to je tako siromašno. Znači, nije dovoljno. Znači, ovo je punoće, kao u svemu, znaš, kao, recimo, sad vi bavite se ovime. I sad doneseš neku, ne znam, neku kamericu i nemaš bubice, nemaš ništa, pa kao snimili smo nešto, to se ne vidi, ne čuje dobro, šuška. Pa zašto ako bi mogao da imaš dobru opremu? Zašto ako bi mogao da, ne znam, razumeš? Ako hoćeš da se baviš nečim... Bavi se kako treba. Bavi se kako treba. Znači, onda, u stvari, prosto ostaješ uskraćen. Znači, nije loše, ali uskraćen si. Ove godine na Beldoksu je prikazan film Otac Arsenije. Da li vi mogli da kažete koju reč o tom? Da, kao prvo, ja sam bio protiv toga, se film zove Otac Arsenije, malo mi pretenciozno zvuči, ja sam zaboravio to da kažem moj drugarici i sestri u Hristu i sestri, uopšte ovako mnogo je volim, mislim nije mi rođena sestra, ali je volim kao sestru, znamo se još iz Njujorka. Treba se zove Monah Arsenije, ali dobro sad, nije bitno. Pa šta ti kažem, eto, to je zanimljiva priča, simpatična, mislim uopšte imao ideju da će to da bude, nego sam 2018. Išao, bio sam pozvan od vladike Irineja Dobrijevića sa eparhije Istočnoamerička, sa sedištem u Njujorku, da dođem da držim seriju predavanja našem narodu, našoj dijaspori. Ja sam onako, mogu da kažem sa radošću, otišao posle skoro 30 godina u Ameriku, da vidim šta se tamo desilo. I razmišljao sam koga ja još imam tamo. Mnogi su pomrli, mnogi su se vratili, neki su ostali i tako dalje. I setim se moje dobre drugarice iz mladosti, još od pre Njujorka i u Njujorku, Svetlana Jovanović, Svetlana Semin, a sada njoj udato ime Semin, cece naše, i ona je poznavala Geru i tako dalje. I kad sam došao u Njujork, već prvog dana sam mi se javio i ona se obradovala i tako dalje i onda smo se našli u ateljeju kod njenog muža, skulptora, koji je jedan od poznatijih skulptora danas u Njujorku, ovaj Bogom je širo u svetu, koliko sam kasnije shvatio, on je inače Brazilac, jedan izuzetan divan čovjek. I tako malo smo se mi malo evocirali sve te uspomene i tako dalje, pa kaže šta ti ovdje, pa rekao tako i taka stvar. Došao sam malo da tako malo nešto pričamo o našoj dijaspori, malo da im govorimo o Bogu i tako o našoj omladini koja je zaboravila srpski i pravoslavlje. I rekao vam, sad imam baš u našoj crkvi, odnosno to je bilo u kripti grčke crkve, ali naša srpska crkva u Njujorku, ono izgorela, pa su nam Grci davali njihovu crkvu za bogosluženje i u kripti dole u podrumu je bilo organizovano predavanje. Kaže, zanimljivo, ajde baš ću doći to da snimam. Pa je rekao doći. A ja sam saznao i shvatio da se ono među vremenu
Ona je bila čuveni maneken, fotomodel, kasnije se bavila glumom i na kraju je počela da se bavi režijom. I kaže, aj doći ja to da snimam. Koliko dođe? I zaista dođe ona sa ekipom i snimala je to predavanje. I tu njoj posle toga kaže, kaže, slušaj, vidi, snijamo film. Rekao, čekaj bre, stani. Ma, kaže, snijamo film. Kakav bre film? Ma, kaže, snijamo film o tebi dokumentarac, ja se time bavim, bar ako znam da se baviš, kako ćemo mi sad, ja sam tu samo još, sad idem za Cleveland, pa se vraćam još neki dan tu i bit ću. Nema veze, kaže, ovde snimamo, zovem ekipu i zaista tu napravimo nekoliko već duži kadrova, malo po Njujorku gde sam ja živeo, gde sam imao svoju radnju, onda smo se malo vozili po Njujorku i tako dalje. To vidim ja, ono, ne igra se, Bogom, vidim ja ozbiljna ekipa, filmska. I kaže, kad ovo završim, sad kad se ti vratiš, kaže, ja dolazim, kaže, u Srbiju i nastavljamo snimamo film. Ja sam to malo uzeo onako neozbiljno, malo onako rekao, ajde, kakav film. Međutim, ona se stvarno pojavi i tako, eto, u roku od dva dana, onako udarnički, ja prosto nisam verovao, mislim da će sve to izgleda mnogo bezveznije, ispostavio se da je napravila dobar film. Sad, koliko sam ja tu nešto, čini mi se, mnogi su to kritikovali, pogotovo tako ti naši prijatelji zajednički, ma šta kao to, nešto, aca se pravi pametan, kao ti neki moji drugari iz mladosti. Ja sam samo pričao i govorio šta me ona pitala, mislim da je potrefila atmosferu, to svakako nije film u mom životu, to je jedna epizoda zapravo iz moga života monaškog. Mislim da je uspela tu da nađe tu atmosferu u manastiru i tako da to ostaje na gledalcima da vide šta i kako je. Eto. Mnogi ne znaju da pored knjige Bogu i rock'n'roll, koja je nastala pre vašeg zamonašenja, vi ste objavili... Ne, još nije, nije pre, ne, ne, ne. Posle, naravno. Posle. Ali ubrzo posle. Da, vi ste objavili knjigu Zavisnik nebeske ljubavi. Jeste. Možete li nam reći nešto o toj knjizi za koje mnogi ljudi ne znaju? Ta knjiga je, mogu da kažem, integralna verzija u stvari Bog i rock'n'roll. Dosta epizoda iz knjige Bog i rock'n'roll se sastoji u ovoj knjizi. Ova knjiga je u suštini autobiografski roman u pričama. Povelika knjiga, blizu 500 strana. Sva je u pričama, znači možda otvoriš na bilo kom mestu tu knjigu i da pročitaš priču, ali sve su hronološki povezane, tako da nije ono ko Rat i mir, sad kad kreneš da ne znaš da je kraj, tako da je tu malo lakše. I tu sam ja opisao svoj život, zapravo sve ovo što pričam u mnogim mojim predavanjima, tu se nalazi. Dosta ogoljeno, dosta samokritično. Ispostavilo se da je malo dara i za tu prozu, eto, neki kažu da je to ono kao lično one road movie, što kažu, onako samo ideš i pričaš. Tako da čini mi se da ljudi koji su čitali da kažu da, neki kažu, čak kažu da je punija i da je negde i možda jača od knjige Bog i rock'n'roll, to ostavljam čitavcima. U svakom slučaju, to je neka moja životna ispovest u suštini. Gde se nisam štedeo, nisam se krio, to sam šta sam, ali imam tu slobodu pred Bogom i pred ljudima da kažem, jeste, tako sam živeo, ali mi je Bog oprostio i vratio mi radost. Ja sam se potrudio, žrtvovao sam se, prepustio sam sebe, prepustio sam se i bacio sam se u zaista u ljutu borbu, u podvig, pa to je sve spadalo u te monaške podvige, u tu borbu jednu kada gde duša u stvari čezne za Bogom i gadi se sebe i svoga tela i svoga prethodnog života i hoće na neki način kroz askezu i kroz očišćenje da zaboravi i da se očisti od tog prošlog života. I to je i jeste u stvari monaški, u stvari hrišćanski podvig svakog hrišćanina koji duboko spozna svoj greh i svoj neki propust u životu, da hoće se promisao očisti, prosto kao čovjek kada je radio ceo dan pa smrdi na znoj, on ide se okupa. Tako i mi kroz pokajanje u stvari kupamo svoju dušu od naših greha, od naših prestupa. I
ta knjiga je to i samo hoću da kažem, neki mi tako možda malo iz crkve zameraju kao pa oče, nemojte tako otvoreno, znate, to možda sablazni nekoga. Pa dobro, neki su možda i u pravu, ali su, ja mislim, baš ti ljudi iz crkve shvatili zapravo da su neka druga vremena, da je dobro da se tako ogolimo, ali da naravno kroz sve to mi pružimo punoću i istinu pravoslavlja. Jer samo govoriti o grehu i propasti mladalačkog života nije... Nije dobro. A ako ti prezentuješ ispovediš to što si radio i da se ne razlikuješ nimalo i da si čak i gori od mnogih mladih ljudi danas, a zatim mu daš do znanja kako iz toga može da se izvuče, i ne samo da se izvuče, nego da mu bude još 200 puta bolje. I sve to što je možda mislio da možda radi dobro, da će kroz ovo da radi još bolje, to je neka moja misija. I zbog toga, a opet s druge strane, duboko u srcu osjećam da mi je Bog oprostio, znači da nisam stekao spasenje. Znači, sticanje spasenja, to je nešto što nikad do kraja života ne možemo da budemo sigurni u to. Koliko večeras ili sutra mogu da napravim neku glupost i da Gospod odstupi od mene i da izgubim svoje spasenje. Ali, oproštaj za svoju mladost, ja ispovedam i mogu da kažem slobodno da mi je Gospod darovao, jer mi je vratio radost. Jer ja sam izgubio radost bio u svojoj mladosti. I zato sam života kako... Kad izgubiš radost, u stvari... Vratio vam je radost i oprostio. Da. A da li ste i dalje tužni za izgubljenim prijateljom? Da, ali to više nije tuga tog tipa. To je tuga samo zato što možda nije tu, ali ja duboko verujem da je Gospod spasao njihove duše i da je milostiv. Znači, ja govorim o onoj tuzi koja je očajna, očajnička tuga, ona desperatna tuga, bezizlazna, koja je tuga ovoga sveta, gde nema spasa, gde nema izlaza, što je naravno iluzija, što je prevara đavolska. Znači, ja mogu da budem tužan što mi se upokojila majka ili ne znam što je, neko dete dobilo dijabetes, ali to nije ta egzistencijalna tuga koja uništava. E, ta egzistencijalna radost mi se vratila, jer sam shvatio u stvari da je život predivan i da postoji carstvo nebesko koje nas očekuje. Svojim govornim veštinama, iskrenošću i velikim srcem utičete putem medija, YouTube-a na mnoge ljude koji traže mir u duši, a koji ne ostaju ravnodušni, već se menjaju na bolje. Da li mislite da na taj način menjate svet? Pa, neskromno da kažem, barem se trudim. Da promenim i da spasem svet, svakako da. Ja taj kalibar nisam. Ali ako neki tamo klinac u Njujorku ili u Pančevu ili u Podgorici ili ne znam na Palama ili bilo gde mu nešto sinem u duši slušajući te moje ispovesti, te moje govore, te moje savete, to je za mene velika radost. I svakako da želim, verujem da mogu da dam nešto od sebe i zbog toga sve to i radim, jer da ne verujem da mogu da učinim neku promenu, ja se svakako time ne bi bavio. Jer sam negde, trudim se budem vrlo racionalan i da ne gubim svoje snage tamo gde vidim da ne mogu nešto postignem. Mislim da je to jedna jako važna stvar, da ljudi često se bave nečim uzaludno i do samouništenja, a gde je očigledno da ne mogu da postignu nešto. Znači, treba uvijek da rasudimo da li u tome i tome mogu da se nečim posveti. Neko, recimo, nema dara za fudbal, hoće i sve snage da bude fudbaler i ništa mu ne vredi. Potrošit će godine i na kraju će da polomi ligamente. Tako i mi u svemu. Eto, posle 20 godina krvave borbe i velikih muka i radosti u Gospodu Bogu, ja sam osjetio u svojoj duši da bih mogao. I onda je crkva to prepoznala u vidu na prvom mestu tadašnjeg vladike Artemija, pokojnoga, koja je posle raščinja, nažalost, i tako dalje. On mi je dao blagoslov da napišem knjigu Bog je rok i roda se štampa, a zatim još mnogo više preko pokojnog mitropolita crnogorsko-primorskog Filohija, koji je prepoznao taj dar u meni, taj dar, tako da kažem, govora, i da mi je blagoslovio da mogu da krenem u ta predavanja i drugo izdanje Bog je rock and roll, tako da i onda kroz taj blagoslov i kroz to osjećanje ja sam se usudio
i negde sam video da mogu da se posvetim tome i da zaista uložim veliki trud i veliki napor da bih se pojavio na YouTube, da bi se pojavio u javnosti i da bi onda ljudi već čuši to, da bi počeli da me pozivaju i da onda se napravi jedan, da kažemo, poveliki opus svih tih mojih predavanja. Naravno, sad je sve to mnogo u manjem obimu, sad sam iguman ovog manastira, nemam više ni vremena, ni na kraju krajeva i sve te velike teme koje sam ja jednu trenutku obrađivao su obrađene i iznete. Sad ja mogu samo da se ponavljam manje više. Ništa ja sad mnogo novo radikalno ne mogu da donesem. Mogu da malo tako prečešljavam savremene teme, da dajem neke komentare, ali te neke, da kažu, a to mi ljudi kažu, oče kaže, pa vi, ja, pa nemate vi, ona, ne možete ponoviti onako. Pa jeste, prosto. Bile su neke duhovite. Svaki čovjek u svemu što kreira, on je u jednom trenutku ima taj akme, što bi rekli Grci, ima taj špic u svom stvaralaštu, da polako posle toga on već se spušta sa tog svog špica. Tako i ja sam taj svoj špic imao dok sam bio u Ostrogu. Puno tih, zaista mi je Bog otvarao um, puno sam ulazio u tu, pravo sam psihoterapiju i te teme koje su, tako da kažem, najpoznatije u stvari u mojim govorima. I tu sam se posvetio dosta tome. Zaista, eto i Bog je tako učinio, Sveti Vasilije Ostroškija i vladika mitropolita Filohije, iguman tadašnji otac Pavle i kasnije otac Sergije, koji su bili igumani, su mi davali dosta prostora da imam vremena da spremam ta svoje predavanje, da izučavam, da se molim, da razmišljam. I onda mi je Gospod, naravno, on je taj koji mi je dao sve te teme, ali su mi oni zaista omogućili te uslove da ja radim na sebi i da pišem te koncepte i da se ozbiljno spremam. Znači, to su bili kao fakultetski ispiti, kao diplomski ispiti i svata. Ja sam ozbiljno pristupao tim svim svojim predavanjima, jer me tako moj otac naučio da šta god radiš, kaže, radi ozbiljno, radi studiozno. Tako da, i nekad dok sam bio rock'n'roll i u grehu, ja sam to radio do kraja. Tako da, kada sam spoznao lepotu i dubinu pravoslavlja, pa jeste tako. Tako da sam moram da kažem, ozbiljno posvećivao svim svojim predavanjima. Znači, do kraja. Kao kad bi izlazio pred Patrijarha ili pred Akademiju nauka. Tako da, eto, sada se ne osuđujem da idem tako neke ozbiljna mesta, prosto vidim da nisam spreman. Ako bi došlo do nekog poziva na neko ozbiljno mesto, tako da kažem, onda svakako je to potrebno. Tako da, kao i svemu, kada se zaista čovjek nečemu posveti ozbiljno, a rasudio da ima dara za to, uvek su rezultati to. Tako da, eto, ja blagodarim Bogu i svim tim crkvenim licima koje su meni uvek bili od velike pomoći, koje dan danas mnogo volim, bilo da su živi ili nisu. Njima zahvaljujem, Svetom Vasilju Ostroškom koji me prihvatio u njegovoj svetinji, da kažem, tamo se punoća svega toga zapravo i rodila u Ostrogu. Da mi očarstven je, recite mi, vi sigurno imate iskustva sa tim, koji su najčešći razlozi zašto ljudi, zašto momci ili ljudi odlaze u monahe, koji su najčešći motivi? Da su, u monaštvo? U monaštvo, da. Pa, to je individualno, ali generalno... Ali najčešće, pet najčešćih motiva me interesuju. U mom slučaju, susret sa tom Božijom ljubavlju, koja je slađa od svake ljubavi. I samo želiš da se naslađuješ. To ti kao kad čovjek konačno mladić upozna, ima je više žena u životu i konačno upoznaje ženu koja je, ono što kaže žena, njegov život. Zaljubio si, to nema šta. I on sve ostavlja, samo da bude sa njom. I društvo, i prijatelj, i rodbino, i svi kaže, gde si, Brajmo, ma pustite me, ljudi, hoću budem sa njom. Tako i čovjek koji okusio tu Božju ljubav. To je drugi, recimo, spoznaja da ima živoga Boga i da postoji carstvo nebesko, da smrt nije kraj i da je vrlo ozbiljno pitanje gde će duša i ličnost završiti kad telo izumre i da iz nekog straha, zapravo iz realnog straha, odlaze u monaštvo da bi se spremili za prelazak u onaj život. Treći, recimo, je da prinesu žrtvu da bi zadobili mesto to carstvo nebesko. Znači, jedni od straha, drugi iz ljubavi, treći iz, tako,
ovaj, nekog dila. Kao ja ću Gospodu prinesem svoj život, a on će meni ovaj, da... ima drugih, recimo četvrti neki je, znači, suočenje sa jednom ispraznošću ovoga života, sa grehom, sa propašću, sa smradom ovoga sveta, sa gubitkom ljubavi, prijateljstva, gde vlada samo mržnja, krv, osveta, i mlad čovjek se zaprepasti od toga, prestravi se i hoće da pobegne iz toga i čuje da postoji monaški život koji je izdvojen iz toga i zbog toga ide tamo. A ima i onaj peti koji je najgluplji i on nikad ne uspeva, a to je što neko pukao, propao u svetu. Pa kao ako veli, ajde, možda će da uspeva u manastiru. Taj nikad ne uspeva u manastiru. Onaj koji je propao u svetu, taj će propadne u manastiru. Mislim, u tom smislu, kao nije uspeo se oženi, nije uspeo da napravi neku karijeru, nije uspeo da bude dobar vojnik ili, ne znam, sportista, pa je kao idemo u manastir. To je potpuna glupost. U stvari, u manastiru je mnogo teže nego u svetu. U manastiru je mnogo teže. Tako da taj koji se zanosi da će u manastiru nađe neku tihu luku i neki mir, oče, kao, eto, ja bi došao ovde kao da nađe mir. Rekao, brate, možda, ali samo možda bi ga našao za jedno 20 godina. A umeđu vremenu ćeš samo oganj da nađeš. Samo oganj. A u tom stanju u kom si došao, pa ja mislim nećeš izdržati 3 dana, bi možda već iskočio kroz prozor. Kad u keliji dovate demoni tvoji i ovi odavde i koji drugi. Tako da, najlepše je kada se u manastir ide kao na venčanje. Zaljubljen. Drugo, kad hoćeš da tako ti prineseš Bogu neki tako, da kažemo, kao neki dogovor, kao ja ću tebi da predam svoj život, a ti ćeš meni da obezbediš carstvo nebesko. I treći je taj straha, i straha od pakla. Svestan si da ima Boga, svestan si da ima pakla, svestan si da si grešan, svestan si da u svetu ne možeš da se iščupaš, ideš u manastir da ne biš upakao jednoga dana.